A poslednji sloj, kako, šta je? Primazuje se bojom. Ta boja je tako koncipirana da ona odbija čađ i da ne skuplja ono što se onu čađu u tunelima, tako da dolazi do lakšeg spiranja i držanja neke reflektivne boje koja drugačije prelama svetlo. Znači, sve te boje su jako skupe i bitne, do određenog nivoa se koristi jedan tip boje, a posle se određeni, posle toga te visine... Gde je ovaj tunel u odnosu na druge savremene tunele? Je li baš rađen po savremenim metodama? Da kažemo tunel, da je moderan pirotski tunel. Tunel je rađen po jednoj staroj metodi koja se zove nova austrijska metoda, koja nije ni nova, ni ni austrijska. Rađen je plastičnim sistemom, a šta je novo u tunelu, to su sistemi kako se odvodi, kako se usmerava saobraćaj u slučaju nezgode, kako se upravlja ovim sistemom za bezbednost, sistemom znači, za bezbednije. Požarnom. Za sad nije, tek kad bude ugrađen kad novi bude sistem, završeno, da. Tako je, kad bude ugrađen sistem protivpožarne i druge signalizacije i naravno opsluživanje svih ostalih stvari iz jednog kontrolnog centra sa kapacitetima rezervoara, pumpi i ostalih službi koje opslužuju, to čini određeni tunel modernim, znači ono što daje čovek na kraju kao doprinos svoj plus konstrukcioni deo. Svaki tunel ima svoju protivpožarnu zaštitu, ta protivpožarna zaštita je napravljena da 2 sata izdrži temperaturu, čini mi se od 400 i nešto stepeni, gledat ćemo da se taj neki standard, to su sadašnji standardi koji propisuje nego ovaj ministarstvo za vanredne situacije. Aha. I oni su propisali određen stvari. Postoje nova istraživanja, to više nisu baš ni nova istraživanja, iz Holandije i iz Norveške, gde određeni sistemi mogu da izdrže, pored tog pasivne protivpožarne zaštite, imaće i neke druge načine. Šta znači pasivna protivpožarna zaštita? Da ta u slučaju razvijanja velike temperature u samom tunelu dođe da ne dođe do pucanja tunelske podgrade, jer kada se dugo temperaturi određenoj preko 1000 stepeni izloži beton, kao na primjer kad se upali cisterna, dolazi do prskanja, a tada tunelska obloga i beton prska tako što ispucava svoje komade od silnih pritisaka koje se napune u njemu i onda dolazi do urušavanja konstrukcije iza tunela, krivljenja onih remenata. Ovaj tunel je obezbeđen od toga. Jeste do određene temperature, do određenog vremena. Znači, niko ne postoji ko je apsolutno siguran. Računa se 2 sata da će izdrži 400 stepeni, plus još određeno vreme da će da izdrži i više temperature. Mi prosto nemamo taj sistem gde bi opitno testirali temperaturu u tunelima, jer je to jako skupo.